Za domaćinstva i vlasnike malih radnji u Srbiji struja je od danas skuplja za 3,4%. Kilovat sat sada košta 7,867 dinara bez PDV-a. Analize pokazuju da će februarski račun za prosečnu mesečnu potrošnju od 450 kilovata, a takvih domaćinstava je najviše, biti uvećan za oko 150 dinara. Oni koji se greju na struju sa potrošnjom do 1600 kW platit će u proseku 350 dinara više. Novu cenu struje i njen uticaj na kućni budžet Vrnjčani različito komentarišu. Pa mislim da je u redu. Ja mislim da je u redu, da. Pa strašno, jedino to mogu da kažem. Mislim, ne bi trebalo to da se dešava jer minimalac je 32.000, traje 10 dana. Pa mnogo, rekao. Mnogo, mnogo je. U redu povećanja, ali nije u redu što ne povećavaju plate i penzije. Povećavaju u stvari, ali nije to to. Nemam komentar. Nema razloga. Jeste da smo najjeftiniji u Evropi, ali mi smo i proizvođači za sebe. To je nama jedini energent koji može da zaštiti standard ljudi. A, bilo je krajnje vreme. Jer povećanje cene struje je samo farsa. A nije dobro, ali sad radimo, ako je tako, tako. Ne odlučujemo mi. Kako uprava kaže, šta da kaže. Za nekog skupa, za nekog nije, već tako. Pa šta možemo, moramo da se podnese. U regionu je najskuplja struja, kod nas je još uvijek jeftina, ali šta možemo? Ko može, može, ko ne može. Tu smo, ne možemo ni tad da utičemo ništa, ne može ako... Ako energetika to odlučila? Pa dobro, kod nas je struja, nije skupa mnogo. Nije bilo davno, treba. Treba da bude. Kome odgovoran. Jeste. Najjeftiniji smo u ceo sveti. Pa da. Na zahtev Elektroprivrede Srbije, saglasnost za povećanje cene struje dala je Agencija za energetiku u decembru prošle godine. U agenciji kažu da je povećanje opravdano jer je cena struje mnogo niža od troškova proizvodnje. Prethodno poskupljenje električne energije bilo je 1. decembra 2019. kada je struja poskupela za 3,9%.